Dobrodošli, na kanalu ste Lako je kuvati. Recept za kolač na vodi, postne griz kocke sa jagodama ili mogu biti sa malinama, sa čokoladom ili sa višnjama. Pripremaju se jednostavno, pa da krenem. 4 kašike prezli i 2 kašike šećera, oko minut 2 u suvom tiganju, pržim na laganoj vatri. Kada zamirišu i promene boju, posuću na dno kalupa 20 x 20 cm ili ako želite dezert u čaši, pospite na dno čaše. 300 g jagode iz zamrzivača i 3 kašike šećera. Kuvam 10 minuta dok sva tečnost ne ispari. Možete sada koristiti i sveže jagode. Umesto jagoda to mogu biti maline, mogu biti višnje. Kada su jagode otpustile svu tečnost, ispasiraću ih. Ili ih jednostavno usitnite viljuškom. Zatim u šerpu sipam 1 litar vode, 100 g šećera, može i više ukoliko želite da bude sladak kolač, može čak i 200 g šećera, jednu kesicu vanilin šećera i ostavit ću vodu da proključa. Kada proključa, sklanjam sa vatre i dodajem 330 g griza uz neprekidno mešanje. Smesa je ovako gusta, razbila sam sve grudvice, potom vraćam i kuvam još oko 2 minuta na laganoj vatri, takođe uz neprekidno mešanje. Treba će vam snage jer je smesa gusta. Potom sklanjam sa vatre i od 100 g kokosovog brašna odvajam 2 kašike da pospem kolač od ozgo, a ostalih 80 g dodajem u smesu. Potom je delim na 2 dela. I prvi deo dodajem na dno kalupa. Najbolje poravnati kašikom, a ukoliko se smesa lepi za kašiku, pokvasite je vodom, pa nastavite. Poravnala sam da visina kolača bude svuda podjednaka. Zatim pasirane jagode dodajem u drugu polovinu smese. Umesto jagode to može biti drugo crveno voće, kao što sam rekla, ili recimo topljena čokolada, posna naravno. Umutit ću mikserom i dodajem preko prve polovine. Kašiku kvasim u hladnu vodu kako bi lakše rasporedila smesu. Poravnala sam i posuću od ozgo kokosom. Nakon nekih sat do dva u frižideru, kada se kolač ohladi, može da se seče, lako se seče, evo vidite, ne raspada se. Bio je ovo recept za osvežavajući kolač na vodi sa jagodama, koji može biti i sa drugim voćem, koji se brzo priprema i lako i može vam poslužiti u vreme posta, posebno u vreme posta na vodi ili za one kojima su potrebni vegan kolači. Hvala što pratite kanal, pogledajte i druge recepte sa kanala Lako je kuvati. Prijatno!